Ovim pobeđuj. Molitva protiv ružnih pomisli. Svaki vernik treba da zna. Ono što treba da znamo je da su svi ljudi grešni, ali zato sebi možete da pomognete molitvom protiv ružnih pomisli. Nekada je teže otarasiti se ružnih misli nego loših navika. Ono što treba da znamo je da su svi ljudi grešni, ali zato sebi možete da pomognete molitvom protiv ružnih pomisli. Ovo je molitva protiv ružnih pomisli. Vladare, Gospode Bože moj, u čijim je rukama sudba moja, zaštiti me po milosti svojoj i ne dopusti da propadnem sa bezakonjima svojim, niti da idem za voljom tela koje pohotom vojuje protiv duha. Tvoje sam stvorenje, ne prezri delo ruku svojih, nemoj se odvratiti od mene, sažali se, a ne ponizi. Slab sam, nemoj me prezreti, Gospode, jer tebi pribekoh, zaštitniku svome Bogu. Isceli dušu moju, jer sagreših tebi, spasi me radi milosti tvoje, jer sam ti odan od mladosti svoje. Neka se postide oni što traže da me odgurnu od tebe pomoću nečistih dela, ružnih pomisli, nekorisnih sećanja. Udalji od mene svaku nečistotu, svako zlo, jer si ti jedini besmrtan, u svemu besprimerno moćan i svima daješ silu za borbu protiv đavola i njegovih vojski. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Ocu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Ovim pobeđuj.